E ljudi, danas je, znači, sprnja 24 sata, ljudi, znači, pao nam je šećer tu sa saburazirom sa basketa, znate, ono, on voli da pravi sranje, da gađe ljudi jajima, a sada pao nam je šećer, pa moramo nabaviti free slatko, nešto, znači, slatko, razumeš? Tu je na 10 metara prodavnica, tako da krećemo. I evo ga, free šećer. Znači ljudi, samo da znate, u toj prodavnici smo za leto jedno ukrali 20 puta, znači jedno 100 sladoleda. Ali pošto je brat sa nama, morao je i on, pao nam je šećer, tako da sada kreću akcije. Loše nam je bilo, brate, zbog šećera. Da, mnogo loše, brate, pao nam šećer, morali smo da se povratimo nekako, to je to, sad imamo energije da pravimo sranje. Free šećer, ajz. Sada ćemo da pozajmimo par namirnica, kako bi razumete. I ljudi, ovo smo morali da kupimo kao po običaju vodu, a ovo su za sada zalihe, znači dva lajena, tri bujena i jedan hil. Po svakoj prodavnici ćemo po malo, ne, mogu sam ja sad natrpam 50 čokoladica, ali nije fora, uzeli smo sladolad, sad idemo još na sljedeće destinacije. I vidjet ćemo, možda i budemo isprdali Kineze, tako da ljudi, čujemo se, z. Sada smo ispred Milano, kineske robne kuće, malo ćemo čin čin, zajebamo i to je to, nešto kraćemo. Dobre, dobro. Siri, vidi zubi jebote. Šećer. Sve se sjećam ovo kad sam bio mali, brat. Ovo pica, brat. Ne, seri! Te bro, pa mi to tražimo mask. Ne, ovaj dobra maska. Bravo. Ćao Bela, brat. Ćao. I, ček, stan. Ne, se. Ja, dobra je i ova, brat. Bilo. Jaja, brat. Hvala. Čekaj da mi ne... Allah šeće. Ti bro vidi ovo! Allah! Ajmo dalje. Zajmo dalje neko free mask. Killer clown, brat. Ćao. Ćao. Mogu da ostim ovo ovo? Okreni onako zbog YouTube. Seri, bro, zima i kostimi. Tebe ima kostimi, bro. Evo ti ova. Čekaj. Tebe ima kostimi, jebam. Neću kostim, hoću masku. Hoće romantike, ali... Aj bro, ovaj. Hoćeš? Što? Hvala. A gdje mu uđe, brate, onaj panda, kao? Slavina, brate. Šta će mi Slavina? Šećerana. Ha, te manja, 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 ne njema. E, vidi ka bija, jel? Wow. Ne, a gdje mu uđe, brate? Šta mu uđe, brate? Pa, to ti je onaj panda, brate. Koji panda? Zvijete, imate mu uđe, hajde da pitamo. Jel ima muđa? Gdje muđa? Izvinite, jel imate pe, prodajte muđu. Čekaj, gdje je? Izvin... Pa gdje je? Jel ovo je labirint. Gdje je muđa, brat? Evo ga, čekaj, ovdje su muđe. Nemoj dolaziti, brat. Nema muđe, brate, nema panda. Panda je muđa, onaj, znaš ono što su... Kako nemaju, brat? Čekaj, ajde pitamo, stani. Vidite, prodajte muđu, pandu. Ej, jebik. A znaš da sam teo da uzem, to mi je omiljena život. U, brate. Kako nema muđu, brat? Šta ti je nje? Probucaj, evo ti. Koja je budala, majko? Ti gutaš te sline, evo. Tujoj! Ne seri! Pošto li nam je tiče, brate? Pošto katanac. Ali upi, što li nam je tiče te, brate? Dođi vamo. Ne seri. Mame mi moja. Nemo dila to, nemo dila.
Nema. Uuu, aj ga sačekamo. Stani. Kako si ti otvorio taj? Pa bio napolje. Bio napolje. Iza sam ovo. Taj neki ima metki. A imaju palice neki. Ovo neka šećerana, a? Nije, trebaš da kupiš posebno metkiće, budalo. A ima i rilivorele. A to je glu... Šta će ti to? Ovo pravo zmije. Nije. Neću to, nisam debil toki. A imaju brate one palice i one nunčake, brate. Piti ga. Ne prodaje to nunčake? Nema. Kako nema, a nulte? Brate, nema ništa, jebote. Najče kupit ću štap, brate. Ajmo, brate, gledamo dalje. Šta je ovo, brate, kukuruz? Kukuruz? Za bolji život. Da mi. Nije ove kamenje budalo. Za bolji život. Za Ne seri Chanel. Ajde, jebote. Chanel. Da to naš mako što povučiš kao... Lik staje naš kako da... To meni zvoni iPhone. Kineski. Evo večeraj. Da me zapličeš, jebote. Ide. Pa tražim lopte. Imate fudbal, košarkaške lopte. A prodajte? Ajmo idemo, više nema, brate. Ma to ću šakaš lopte. Izvinite, nemate košarkaške lopte? Nema. A ne možemo da nađemo, vrtimo se u krug. Nema da me čanja unutra. Ma evo su bre budale jedne. Čekaj, niko košta. 800. Na seri piše 7, evo da su. Dobro je. Ja ću ovdje s dedom da dođem da kupim. Pošto mi je ovo lopta? 800. E, reću ja dedi da... Nema. Ne piši ti. Reću ja dedi da dođem. A treba mi za basket, ma ne, neću da kudu, sam za basket. Ništa, pozdrav. Sim ćao, pa čim ćao. Sim ćao. Pusti ne kulac. Kulac, moram. Ljudi, vi kao što ste vidjeli bili su jako bezobrazni, sve što smo ih pitali nisu imali, znači mi smo teli normalno da šetamo slobodno radnjom, znači da išli smo u krug, on nas prati svo vreme iza ljudi i na kraju se izdrao kad smo pustili korak da ga izvrtimo, on kao alo stani, stani. I sada ako ne budu imali kondome, a sigurno neće imati, ja ću ga pitati jel kladete kondome, ako budu rekao ne, evo tu smo sa i gađamo ih, znači moramo vratiti, jebi ga ono, jebi. I ljudi sad ćemo da ih pitalo, znači ako ne budu podali kondome, znači dobijaju ovo. Znajte! Kina! Gledajte kondome. Koje? Kondome. Nema? Ne. Kako? A nema. Ej, jebi ga. Sažu. A ne to, nisam rekao kondome, nego kondome. Ej, jebi ga. Al nisam rekao kondome, niste me razumeli, rekao su kondome. Na L. A to je plastika, to je... I ljudi, sada, ne tako davne, ali ne tako davne, 2021. uskoro, znači ljudi, za dva mjeseca će, bukvalno dve godine od tog klipa, ponovo punimo balone, u ovom klipu će da bude sve, znači sprnja 24 sata i to mi je to. Sad ćemo da napunimo ove balone, imamo još jedan, jebe ga, dosta dva. A majku ti jebem, te bro, ovdje je teško da se puni. A evo ga, sad ćemo da ih napunimo ljudi i... Ono, neki buz da zašlepujemo do jaja. E vidite kako je vreme, možda padne kiša, ali boli me kurac, neko će da dobije ranije poprane prozore, lomao. Da li ga punim više ili ne? Olooo!
dosta, bojim se da ne pukne, bro. Oli! E, bro. Čekaj. Hala. Jebote, a stvarno je teže vezati nego pogoditi nekog, kunem ti se. Hala. Evo ga, jedan. Uf, pašće. Čekaj. Ajde, kamera će da mi predrži. To, e, sad ovaj. Hala. Dost, dost, dost. Ajde, stani, jebem li ti ma... A, majku ti jebem. Malo da ga vakumiram. Ajde. To je to. Ima priču. Evo ga. E, sada, ljudi, da se, znači, da se teleportujemo do destinacije i zagađam. Ljudi, jebem. Mora nas raditi bus, kao što vidite ide 23-ka. Ala, a što ide sporo, jebem ga bus. Prvi kandidat. Pod rednim brojem 555, lol. Znači, što si rekao da nije prvi? Rekao sam pod rednim brojem 555, čuti bre. Znači, ljudi, imamo neki tu s kamere. Znači, ljudi, pitamo prvo pitanje za jajcu glavu, a to je Messi ili Ronaldo? Messi. I ja, da li vam postavim drugo da se izvadi? Da. Top 5 srpskih influencera. Pepsi ili Coca-Cola? Coca-Cola. On je mrtav čovjek. Da te pogodim. Aj, a neću jako rad. Uglavu, aj, slobodno. Znaš smo imali 10 balona? Slobodno, slobodno. Šta ima unutra? Voda. Ja mislim... Jebe ga, ispo je bar, bar, bar je imao muda, ispo je brat. Jebe. Ja sam imao. Gde hoćeš, evo, evo, biraš ti gde hoćeš, evo. Glavu. U glavu. U glavu, aj. Oh. Nećeš biti mokre. Oh. Ala, čekaj, ne, ali respekt, brat. Jebi ga, ali teo je sam, brat. Pa ja da sam odgovorio, gledaj, em Ronaldo, zašto smo ti pitali za Coca-Cola? Ronaldo ne pije Coca-Cola i ne voli Coca-Cola. Da si rekao bar Pepsi, bukvalno ne bi te pogodio. Evo, to je dva tačna, netačna odgovora dao, jebi ga. Ništa, ljudi, odo dalje, z. I ljudi, videli ste, jebi ga, dva netačna odgovora, ljudi, ali kao što vidite, mrak je, znači, ono, sranje, pada mrak, hteli smo za kraj da gađamo jajce, ali ljudi, neće se zaustaviti na tome, znači, bit će vam sve u jednom klipu, tako da sutradan, znači ljudi, neću da ljavim klip, sutradan ćemo snimiti preko dana jajce o glavu, jajce u vozila i jajce, znači sve jajca, i to vam je to, znači ostala su još jajca, tako da nije kraj klipa, ali ljudi, realno, trebate ostaviti jedno sada, jedno 200 like, ono, 200 lajkova bar za nastavak, ono za par 3, da pravimo sranja 24 sata, da se zajebamo, sprdnja 24 sata i ono, sve ćemo raditi, izbaviti Kineza i ono, bukvalno sprdati se, ono, ali ako ovaj klip ne zaslužuje, bar 200 lajkova, e, to ako traži, znači 200 i, znači, ono, 200 jajca u glavu, part 3, lol, znači, ljudi, to vam je to, sutra nastavimo klip, vama je to sekund, meni je to za, brate, 15 sati i, ono, ljudi, ništa, subscribeujte se obavezno i, znači, ono, to vam je to. Za sekund. Brat je ponovo sa mnom da završimo klip, on juče nije mogao da gađa sa nama balonima i tako dalje, ali sada će sa mnom da završi klip i da pogodimo s jajcetom neki bus. Tako da ljudi, obećanje je obećanje. Tako da, samo da sačekamo neki bus. Ljudi, evo dolazi bus. Znači, sada ćemo da... Ljudi bežangije, lagano. Šta bežanija, brate? Znači, kamerman, ostani do kraja, volite, cijel. Bežanija ste to. Šta ima da bežu kad će da... Ako bude stao, ako ne bude stao, jebi. Šta ima da bežem od busa? Ajde, dolazi, majte ti gradi. Tu je ljudi na stanici, sad će čekati. Evo. Evo ga, evo ga, evo ga. Ljudi, znači šta da kažem, ako sam zaslužio bar 250 lajkova, zaslužio sam pre milion i 250 lajkova, ali za početak 250 lajkova da pređu i klip i ide part 3 ili 4, ne znam ni koji je već,
Tako da ljudi, subscribe obavezno i uključite zvonce da vam stiže, znači ono, svaki moj klip, znači sprdnje i sranja. Tako da ljudi, videli su ovom klipu šta su sve pravili, sprdnje, tako da subscribeujte se, lajkujte, šerujte ovo ono i to vam je to u komentar, svi, i to je to.